Ah, ben, pas vrai. Mais c'était pas avec l'air de Titanic. Yes, mais il y a quand même de l'air beau de film, mais c'était un ostrage. Et vous, maman. Non, la scène. La scène, quand c'est brodo, c'est le vaco. Nena, ako sme jednu brod, la je nika. Sada čovjek pisi. Debil ti ne. Otpadne sa onoga i leti kad je lenderu i čuješ dojnj. Dum. Da, mi umret kuđi od smeka. A koja je to kvota? Da će on, jer se vrti se i taj propeler i on se vrti. Tačno ga puče, razumeš, on odleti. To je stvarno tužan film, ono je tako smeš. A kako ne, a kako neće biti smeš. Znaš, ona je tri jednika, ona ciganina, što violinu sviraju, a ovi umiru, a on neki sentiš bacili, pa pusti me ciganine sentiša, daj baju, daj, morem plovi jedna mala barka, kad već ginemo da se veselimo. Bajku i jebem Lopovsku, pa oni će ljudima da uzmu sve što su zaradili. Sve će im uzeti. Jesi vidio? Jesi vidio? Sve će im uzeti. A šta su zauzeti dobili? Ništa. Ništa nisu dobili zauzeti. Šta će dobiti zauzeti? Pa u ovoj državi. Sramota. U ovoj državi, kuka, da je neke pravde. Samo malo neke pravde. To bi mi drugčije rešili. Mi bi drugčije to. Ali nema te. Nema pravde, nema. Nema pravde nikako. Profesor, doći vam. Sam da ti pitam, što si ti, što si nervozan? Sam da znam da ja mogu, se ja zderem, ali bih volao da znam zašto. Kuka, aj nemoj me nervirati, molim te. Ne, ne, viš u kom sam stanju, aj nemoj me, što me nerviraš, što mi to reši, što to reši? Ja sam na tvojoj strani, na tvojoj strani, vidim da je jak žar, samo da znam zašto se ja derem. Dobro, vidi ovako. Država je odlučila da freelance... Sramota. Jel znaš ti šta su freelance? Ovi što kupuju preko interneta. Ne, to su dropshipperi. Onda su freelanceri ovi što prodaju preko interneta. Ne, kuka, ja, vidiš zašto izbegavam da ti objašnjam bilo šta u ovom momentu. Ne, freelanceri su ljudi koji rade preko interneta. E. Šta rade? Šta rade? To s freebetom rade. To s freebetom rade. To s freebetom rade. Jel moraš da banalizuješ sve što čuješ? Jel moraš da banalizuješ? Pa banalizujem freebet, jer ti ni freebet ne voliš. Ko freebet ne voli, ne voli ni ljude. Freelanceri. Ljudi koji rade preko interneta. Freebet ne valja. I to su ljudi koji su odlučili da ostanu u ovoj državi. Sramota, ne, izvini, ne pravim, dobro? Da ostanu u ovoj državi, da pokušaju sami da se snađu bez da kradu ovu državu, bez da varaju ovu državu, kako bi se brzo i lako obogatili. I sad su oni na udaru iste te države i te poreske uprave i sad će da im uzmu, da im naplate i da im opljačkaju sve što su zaradili. Tako je, ne, mislim, nije pravda, je sramota, sramota jebi. Znači što je problem? Što meni od 30 njih što završi osmi razred, 27 i po završi u Nemačkoj. I onda tamo oni gletuju, pa čuvaju babe, pa leče babe, pa peru babe, pa taksiraju babe, pa programiraju babe, pa ne znam šta sve može s babama da se radi više u Nemačkoj. Ja uvek kažem, nemojte ljudi, ostanite ovde, ima ovde svašta lepo, ima taj roštilj lep da se pojede, ima tiket dobar da se odigra. Ima, ostanite, pa ima taj rad preko interneta, jebi ga, tu može da se od toga može da se živi, ostanite, jezda sad to nema zdravstveno. Ali dobro, brate mili, pa šta, pukne slepo crevo, naučit ćeš sam da ga operišeš preko YouTube-a, ima tutorial, pa to generacija, oni sve sad znaju to preko interneta. Nema trudničko, do duše, ali to, mislim, jebi ga, šta sad ima, zato se radi preko interneta, jer ima Skype, pa ti lepo na kolu preko Skype-a, možeš sastanak, dok se porađaš, možeš sastanak da odradiš, jer on ti onako snima samo facu, ne gleda, mislim, razumeš, nije nikak problem, ali ne vredi sad, sad sam ja ispod debil. Zašto? Zato što su sad odjednom svi oni zaduženi ko Pavle iz Magzmeta. Eto, sad su svi zaduženi i onda odliv mozgova. Pa gde neće biti odliv mozgova, prijatelju? Pa bit će i odliv i ruku i nogu i guzica i svega će biti odliv. Samo zato, ma ne, znaš šta ne, neće ostati ono svetlo što treba da ugasi zadnji koji izađe, ono neće ostati jer će električari svi biti u Nemačkoj. Ajde bre, nemoj manim. Rade. Preko interneta rade, jel? Bera, majmune, ona majmunčine, šta? Ja ne radim, jel? Radim i ja, brate mili. Svako jutro se ulogujem lepo u internet, klikćem, radim, trudim se, gledam šta će biti. Znaš, a nisi ti ni ja pećinski čovek. Razumeš, ja dođem isto vama među ljude da radim ovaj prelepi co-working place.
Prate, mili, radim. Ali da od svih ljudi ti sereš. Od svih ljudi da sereš ti, koji nisi ne pet, nego 15 godina nisi platio dinara poreza ovoj državi. Ni za onaj fast food, ni za zdravu hranu, ni za gaće te što nosiš, nisi platio dinar poreza. Ja ne nosim gaće! Ne nosim gaće! Nisi njega nosio gaće! Šta je sada? Da lupaš ko Maksim tako po diviziji? Ajde, ne seri, bre. Gaće, pa pederski je, brate, mili, gaće nos, non stop. Ja bučem gaće kad idemo negde, kad nešto, priredba, neka svadba, znači, se mogu skinuti. Pavle, mene stvarno ne interesuje da li ti nosiš gaće. A to pitaš onda? Pa, iako sam duboko uznemiren što sediš pored mene svaki dan i ne nosiš gaće, ali nije u tome poenta. Poenta je, Pavle, da je licemerno, da ti... Čovek koji ovde, da ti nešto njima govoriš, ljudima koji pošteno zarađuju, privređuju, ti čovek koji sediš ovde 15 godina i samo truješ, sve oko sebe i parazitiraš i koji nisi platio dinara, ni poreza, ni doprinosa, nisi jednu inspekciju prošao, nisi platio dinar ekotaksa. A koja je ekotaksa? Kolika je ekotaksa za čoveka čiji odžak ide i ispušta dim od gurmanske ljudima u dnevnu sobu. Koliki su doprinosi čoveku kome radnica, žena iz Bosne, ima 47 godina i nema dana radnog staža. Pavle, one će imati 250 dinara penziju. Jesi svestan ti toga? Pod jedan, neće imati penziju. Radit će do smrti. Pod dva, znači, trujem. Trujem, priznam. Sam priznao da trujem. Truju, brate, oni mene, trujem ja njih, tako stanje u državi, ajmo dalje. Broj tri, najvažnije žena iz Bosne. Znači, tu si me nako povredio ko čovjek, tako mogu reći. Jer, znači, tu ženu je država ova pustila niz vodu hiljade puta, a Pavle ni jedno. Jer ona je jadna žena, prvo u Hrvatskoj tamo živla, tamo kada je krenulo sranje, oni nju očeraju pa je u Bosnu pre. Pa ona u Bosnu tu taman krene, krenulo i tu, pa je na Kosovo, jadu požu. Pa ona na Kosovu, tamo, pa i tamo, i ona se šta će, žena je vratila se u Bosnu, sjedi tamo u Bosni, meni zvoni telefon, ja se javim i šta se čuje? Halo, Pavle, žena iz Bosne ovde! Znaš, kaže ona meni, brate, bila sam svuda, videla sveta, nisam, ali nema niđe ništa. E pa Karen, kako nema, draga moja, ima kod Pavleta radno, prazno radno mesto. Samo tebe čeka. Eto. Samo da se ja ubacim, nisi upravo. Pa kako sam lepo. Nisi upravo, čekaj jebi ga, nisi upravo, čekaj jebi ga. Znači sad, evo, oni, koliko sam ja sad razumeo, a mislim da se dobro razumeo, profesor ću potvrditi, znači oni sad doće 5 godina unazad. 5 godina unazad? Čekaj, čekaj. Pa 5 godina, Pavle, unazad. Stani. Pa čekaj, stani, 5 godina unazad doće da plate nešto i to još sa kama, to je sad zamisli, evo, zamisli, sam zamisli. Da biš ljubav. Čekaj, jeba, čekaj, jebi ga. Stani sa zamišljen, čekaj, saslušaj. Znači, 5 godina unazad da tebi sad dođe neko i kaže, e, gospodine Pavle, sve ono što ste dobili na talijani za njih 5 godina, morate vi platiti porez. Sad zami, pa čekaj, stani, pa čekaj. Zami sad neko dođe i kaže, evo, sad moraš sve to u jako malo kratkom roku i sa još s kamatom i to ne najavljam. A ne najavljam. Čekaj. E, tako. Pa sad dođe odjedno. Sad, evo, zami sad dođe, a? Pođe. Čekaj. Mili, nemoj te ljudi, bro, pa ne može to kao. Ne, pa narodo ne može. A? Pa nemo, pa narodo ne može. Ja pare potrošio. Čekaj. Ja potrošio pare, kako će... Potrošio pare. Ne. Sad dođe neko. Pa ne može, pa narodo ne može. Nemoj, ajde. S kamatama, Pavle, s kamatama. Tamo treba. Ja bio čovjek u arhivi Magzbete. Dobar dan, dobar dan, došao sam po to i to i evo. Da li mi ljudi, pojelaj ti ovo, je li ovo moguće, pojelaj ti u zadnjih 5 godina šta se ja sve pogodio. I šta sad treba? Da ja sav svoj trud što sam uložio, da su ovih 10 prstiju pogodim Aston Villa, tačan rezultat 4-4 kad je odigrala. Evo ga, je li to taj je? Evo ga. I šta sad treba? Da ste naravno pare odmah potrošio, pa šta ću? I šta sad? Da meni država na te pare koje sam potrošio naplati 70%, pa ja... To ja neću, nemam ja, pljačka, brate, mili, pljačka. Ne znam, prosim, mi je ona scena isto kad u Titaniku baba i deda leže zagrljeni pa ima ona voda puni sobu, bože, kako mi je to te... Aj, kuka, mani me s Titanikom, molim te, ovde sve tone.
kako ti nije jasno? Pa šta me bre briga za neki, za neki film o nekom brodu koji je potonuo pre svega? Pa bali me bre kurac, potonuo film, nije film, brod potonuo pun bogataša. Ne bar brod pun bogataša, nego bogataši izašli, ušli njih po troje u onaj čamac za spasavanje, malo pokvasili nogice, popili čaj, za 5 sati došao tanker iz Norveške, odveo ih kući, a za to vreme, za tih 5 sati, sede, gledaju kako se sirotinja davi i crkava. I ono dvoje, kao vole se. Njih dvoje se vole. Ona sedi, boli je, kurac gleda, onaj crtež, uvila se u ćebe na klaviru, a on tone ovako polako na dno Atlantskog jebenog okeana, velika ljubav, marš bre. Tužno slušaj. Ajde bre, jebote film. Jebo film. Ma baš je tužan film. Na boli bre. Što vređaš taj film tako? 450 dinara. Ha? 450 dinara mora da plati. Ovo je pljačka ovoga naroda. Pa nemoguće. Ha? Pa ne može meni uprava dati free beta koliko može poreska uprava da me pljačka. Šta pričaš ti čovječe? Opljačkala me poreska uprava, 450 dinara moram platiti sada državi. Ne znam, smisli pa se izvadi otkud znam šta ja da ti radim. Mala! Aj navi. Aj na, ne treba na. Aj navi za 120 dinara da. A hoćeš aparat, aha, da vratim. Da vratim, da nabijem na državi da platim. Čekaj, stan da dođem, stan da vidim. Da čekaj, gledam. Ajde požuri. Ujebote, kasno. Hello, my friend from China. Yes. Hello, boss. How are you? I'm fine. First, before we start, I have to tell you some important information. Yes. From now on, you pay on my MaxBet account. Okay? Okay. Now we can start the class.